Pre 10 godina Nemanja Radulović je bio prvi put gost u emisiji TV Lica kao sav normalan svet. Imao je samo 25 godina i za sebe neverovatnu muzičku biografiju. Bio čudo od deteta u Nišu, na Kolarcu je nastupao na praktikablima da bi publika mogla da ga vidi, a zabeleženo je da je sa 14 godina upisao magistarske studije na prestižnom konzervatoriju u Parizu, gde je magistrirao u 16. godini. Razgovarali smo samo nekoliko dana posle velikog gubitka u porodici Radulović kada je preminula njegova sestra, ali Nemanja je želeo da ne otkazujemo snimanje, nego da ta emisija u kojoj je učestvovala njegova starija sestra Jelisaveta bude sećanje na Danicu. Godinu dana kasnije u Salgavo snimili smo i njegove roditelje. Njegova mama, već teško bolesna, želela je da govori o tome kako je za njih porodica oduvek bila najvažnija. Nemanja je taj i mnoge koncerte posle toga posvetio mami koja je preminula. U sve tuge koje su se događale, njegova karijera išla je neverovatnom uzlaznom linijom. Svirao je više od 120 koncerta godišnje, menjao avione, zemlje i koncertne dvorane, a svake godine snimao novi CD. Paralelno sa uspesima na muzičkom planu i u privatnom životu počele su da se događaju mnoge lepe stvari o kojima će prvi put govoriti u ovoj emisiji 2020. u Parizu, 10 godina kasnije. Dobrodošli. Nemanja Radulović, 10 godina kasnije u Parizu. Zdravo. Jest, zdravo, ja ste se smrzli. Mislim da se ništa u tvom životu spolja bar nije promenilo. Isto si imao kofer. Čekali smo te na železničkoj stanici, snimati i ja. I došao si sa jednog putovanja gde si svirao. Ovo sad vučeš kofer zato što si došao iz Bordoa, gde je bila premijera filma o tebi. A to je veoma značajno. Pa jeste, nešto od, potpuno novo. Bila je ta premijera u Bordeauxu, večeras je u Parizu. I jeste, to je onako neki jedinstven moment u životu kada sam i srećan što se to i desilo. A sa druge strane, nekako nisam ni svestan šta se u stvari sve izdešavalo u ovih posljednjih 10 godina od kad smo se prvi put i videli. I mnogo lepih stvari, mnogo tužnih stvari i to sve nekako uklapa život. to je moj život. Gledalcima Radio Televizije Srbije se čestitao prvi novu godinu i poželeo 2020. Imao užasnu tremu. A, jesi imao tremu? Užasnu tremu, da. I rekao si mnogo slatku rečenicu, da si svojevremeno obožavao metlu bez drške i nikad nisi sanjao da ćeš imati priliku da celoj naciji poželiš srećnu novu godinu. Ali čitam komentare i neki od onih koji su mi se najviše dopali su mora da će ova godina krenuti na bolje kad nam je Nemanja poželeo sve najbolje. Opa, da, hvala da... Hvala tim ljudima. Pa ja jednostavno poželim apsolutno svim ljudima sve najbolje. To mi se recimo nije promenilo. U poslednjih 10 godina sećam se da sam shvatio u stvari šta zaista znači biti srećan. I šta, kako ceniti to i kako negovati u stvari tu sreću. I to je nešto što na čemu da radim, zaista svaki dan. I zahvaljujući divnim prijateljima i porodici, naravno, i tako nekim drugim dešavanjima koje su se desile u ovih proteklih 10 godina. Ali biti srećan i poželiti nekom da oseti to stanje sreće, to je, ja mislim, nešto najbitnije. Zato što možete da budete i bolesni, da imate i problema raznih, ali ako imate to neko stanje koje je iznad toga, to je to srećno stanje, ja mislim da je onda sebe bude lakše. Nadam se da ćeš tim svojim osjećanjem sreće zaraziti sve one koji budu gledali ovu emisiju. A jesi gledao sebe u novogodišnjoj noći? Jesam. I kako si sebi izgledao kad si govorio čestitku? Pa ja nisam mogao da pričam 5 minuta posle toga nekako. Delovao sam potpuno izgubljeno samom sebi, ali valjda je to uvek tako kada ljudi sebe gledaju preko TV-a i preko ekrana, nekako sve to čudno
jako izgleda meni. Spolje gledano izgleda kao da ti je više stalo što ćeš reći srpskom auditorijumu, a da na odlazak na ova dva intervjua u Radio France ti pada kao deo posla uobičajen. Pa, ipak novogodišnji program nije moj ambijent, nije moja svakodnevnica. Ovde da znam o čemu ću pričati, bar se nadam, da neće biti mnogo iznenađenja. Govorim o projektu koji smo snimili, o tom filmu, o večerašnjoj premijeri i o muzici i o svim ljudima sa kojima delim scenu. Eto, dobar uvod da nas ne čekaju Francuzi. Kakva im je divna zgrada nacionalnog radija? Zgrada je nevjerovatna. Ovde ne znam nijakoliko da stanica radio ima. Imaju dva nacionalna svetska orkestra koje su nevjerovatne. Imaju ogroman auditorijum od 1700 mesta. Ogromna je Radio Francuska. Znači, trebalo nam je 15 minuta da propešačimo, da dođemo do studija. Ovo prvo gostovanje koje imaš danas, to je kod čuvenog voditelja, koji nedavno, kažeš, prešao u Radio Francusku. Ali vidim da je ovde radio veoma voljen, poštovan i slušan. Jeste. Radio ovde i dalje služen kao za najistinski, da kažem, izvor informacije. I zaista ljudi slušaju u taksiju i u prevozu. A ja nekako volim radio. To su uvek bile mediji koji su ovde u Francuskoj bili uz mene. I fujeli, okej, moram da idem. Šta je teže, davati intervju na srpskom ili na francuskom? Sve zavisi, ujutru je sve teško. Ajde, slušat ćemo. Musique Matin, le 7-9 de France Musique, Jean-Baptiste Urbain. Après l'opéra, après la danse, le concert classique s'invite au cinéma. Ça commence la semaine prochaine. Ça veut dire quoi, Niska Banya? Niska Banya, en fait, c'est le bain. Moi, je viens de Niche, donc c'est la troisième ville en Serbie. J'étais né là-bas. Et Niska Banya, c'est les bains, en fait. À 10 km de cette ville, il y a les bains. Et la chanson vient de là. Ouais, c'est Niska Banya, Nebanja Radulovic. C'est Ivan Kassar qui est au piano, Nicolas Montazo aux percussions. Et l'ensemble, double sens.
Nemanja, Radio Francuska, pa cijela priča o tebi, pa naravno gledalci su razumeli da se potrudio i čuveni voditelj da kaže Niška Banja. Jeste, da, baš me pitao šta znači Niška Banja i onda sam objasnio da je to banja, pored Niša i tamo je i mama je radila u stvari. U Niškoj Banji. Nije neobično je da jedan čovjek doživi ovakvu promociju u 35. godini, da se o njemu napravi film, da ga dočekuju svuda, da kad gostuješ skupi se 10 žena i sluša o čemu pričaš, da kad izađeš kaže žena koja je na portirnici, bila je fantastično, slušala sam razgovor, prije li ti ta vrsta pažnje? Jo, pa uvek mi je drago kada vidim da ljudi slušaju ono šta mi radimo i zbog čega se bavimo u stvari ovim poslom. Jeste da bi nekome ulepšali dan ili podelili neku našu ljubav sa drugim ljudima. Kad si počinjao, jesi mogao da zamisliš da ćeš jednog dana u životu doživjeti u Parizu, ok, koncerte, ali premijeru filma o tebi? Nisam zaista i ovo je u stvari do same te predpremijere pre par dana koja se desila, nisam uopšte znao kako će to sve izgledati. Ta premijera je bila u Bordeauxu. U Bordeauxu, jest. Kako je publika reagovala? Publika je super reagovala. Ja sam imao tremu. Što mi se ne dešava na koncertima, ali sada je valjda zato što je ovo potpuno neko novo iskustvo, nisam znao kako će ljudi reagovati. Došli su ljudi, slušali su, gledali su i aplaudirali su na kraju, tako da je... To je za preplaskan. Ne, pa bilo mi drago. Divan je naslov filma i ta reč unique, jedinstveno, je nekako... Ja nemam pojma, ja niti sam bio... Mislim da je to produkcija smislila ime ili možda Jan koji je umetnički direktor celog tog projekta. Pa jeste nekako jedinstveno zato što smo jedinstveni projekat. Klasični koncerti se daju u bioskopima, to je već, mislim, nije toliko... često. Da li bi tvoja priroda tebi dozvolila da ti kažeš da se to jedinstveno odnosi to u naslovu i na tebe? Pa mislim da je svaki čovjek sada ja, Alan Inoslav, Alan moj tata. Ne, neću da menjam priču, ali zaista svaki čovjek jeste jedinstven. I nemam pojma, možda su ljudi to prepoznali, ja sebi nisam jedinstven, ja sam takav kakav sam i sebe poznajem takvog, ali... Strašno je simpatično što još uvek posle ovakve karijere i ovoliko intervjua na pitanje da li misliš da si jedinstven, pocrveniš od stida. Pa čak i to može da si. Idemo na sledeće intervju. Bonjour. Enfin, bonjour. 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 Bonne année, pour les vœux. C'est ça. La caméra, tu peux rentrer. Rekao je da možete da uđete sa nama. Smo hteli turističku razglednicu Nemanje Radulovića iz Pariza, to bi bilo tačno to. Eiffelova kula. Pa posle one novogodišnje čestitke, nekako ovo i... E, apsolutno. Kad ti dođu gosti iz Beograda, gde ih prvo vodiš? Pa Disneyland. Disneyland, da? Disneyland uglavnom, pošto imam tu sreću da u okruženju su uglavnom, bez obzira što su čak i stariji ljudi, nekako su svi ostali velika deca. I svi vole Disneyland, ja prvenstveno. Imaš ti jedan poseban pasoš koji nije diplomatski, nego je pasoš Disneylanda. Yes. Šta znači imati pasoš Disneylanda? Kako znači su ti da možete da uđete kada god želite. Aha. Da, tako da. I da se vratak kapije zapravo Disneylanda otvara sat malo ranije. Da. Kako se osjeća čovjek koji uđe sam u Disneylandu, ne čeka na redu za atrakcije? Pa divno. Iskoristi apsolutno sve vožnje pre gužve. U ovih 10 godina o kojima pričamo zapravo se i nije promenilo mnogo toga. Ostao si dečak kakav si i bio onda kad smo se upoznali, to s koferom na železničkoj stanici sa neke od turneja. Pa nije se promenilo i jeste, nekako život ide dalje.
sve one stvari koje su se izdešavale, pokušavam ne samo ja, nego i moja porodica da prihvatimo na način na koji možemo da prihvatimo. I tako, u nekom periodu da bude teže, u nekom periodu bude lakše. Uh-huh. Ali dobro, tu su sada i neke nove stvari koje su se izdešavale. I eto, imam tu, da kažem, sreću da sam postao bogatiji čovjek zato što sam postao otac. Mislila sam da li ćeš reći. Divno, ja mislim da će svi tvoji obožavati voleti ovu informaciju najviše od svega. Pa nekako, ne znam, ona prva emisija koju smo radili, da mnogo ljudi se javljalo, ali meni je isto značila ta emisija, zato što sam tu rekao neke stvari i podelio koje da nisam ni sanjao da mogu da kažem. I tako da eto... Ali ta emisija je bila posebno teška. Ja, skoro mi se dogodilo da sam davala neki intervju da su pitali šta je zapravo najteže u profesionalnom smislu. Ja zaista ne mogu da smislim ništa što mi je bilo teže nego kad smo se ti i ja čuli bukvalno 3 dana pre mog dolaska u Pariz, nismo se poznavali, i kad si ti izgovorio rečenicu moja sestra je preminula, ja ne znam gde se tu završava profesija, a počinje neki odnos koji nema veze s profesijom. Znam samo da sam ti rekla ne treba da snimamo, ti si rekao da baš treba da snimamo, kao uspomenu na Danicu. Da. Uvidiš sad i krenu. A Danica je... Sad jedna nova Danica, je jedna slatka Danica od 2 godine. Jeste, da. Kako se nosiš sa novim odgovornostima? Nije lako doći s puta, biti umoran, a čekati nekako roše ruke. Ma nije, ali to je ruke. Apsolutni filter svega. Mislim da umor ne postoji. Da li je prvo rekla tata ili mama? Jedno i drugo. Rekla je mata. Dobro. Da, Danica je stigla u naše živote i nekako nas je povezala i sa onim tamo svetom. I vratila je još jednu radost u naše živote. Tako da, za mene taj osjećaj... mogao sam da osetim kada se rodila Milen, čerka, to je čerka sestre. Moje sestre, zato što je moja sestra tada živela isto još uvek sa nama, i nekako svi smo uvek bili zajedno, i novi život kada uđe u porodicu nema apsolutno ničeg lepšeg. Ja ne doživljavam kao svoju neku ulogu, nego vrlo brzo sam shvatio da u stvari dete ima svoj život i da smo mi deo njenog života, i to tako doživljavam. Često putujemo, obožavam muziku, tako da imam olakšanje sa te strane da možemo da se skoncentrišemo i na posao i sa njom, da ona prisustvuje i probama i sve to bude kako treba, uz pomoć naravno i porodice i jedne i druge koja uvek uskoči da bude tu sa nama i da putuje. E sad, kad smo kod koncentracije, idemo na neko mesto u Zavetrinu da pijemo kafu. Ajde. I da pričamo o izazovima roditeljstva i tome kako ovo novo poglavlje uticalo, pa čak i na to, na sviranje i na to kako izgleda kad te Danica prvi put sluša. Može. Ajme, dok smo dolazili ovde do kultnog mesta, do Trokadera, na kafu, rekao si, ova mesta sad pamtim na drugačiji način, evo ovde sam daci menjao pelene. Jeste, da, baš na Trokaderu, prvi put kad smo išli sami nas dvoje u šetnju. Ništa, ukakila se. Nisam imao izbora, tako da sam baš ispred Ajtelove kule daci ekskluzivno promenio prvi put pelenu. Ja mislim da je zabavno Francuzima koji te prepoznaju, vidim kako gledaju ljudi i kad uđeš u kafić i sve, da sretnu nekog ko je stvarno zvezda, ali je ko sam normalan svet. To menja pelene po Parizu. Pa mislim, šta da to su najnormalnije stvari koje, ne znam,
mislim, meni su menjali pelenu, ja menjam pelenu i to tako ide, jel? A jel prepoznaješ sebe u rečima koje izgovaraš kao u, zvučim kao moj tata i zvučim kao moja mama? Nekad da. Jel da? Sve ono što si govorio nikada neću, to pa se jeste, događa. Da, to se događa i to uopšte u stvari nije toliko ni loše. Mislim da svi imamo ovaj moment, naravno ima neke izjave kada nešto kažem ili uradim pa sam u fazonu, jo nije valjda, znaš. Ali sa druge strane, nekako im bude drago, zato što mi je to samo potvrda da sam zaista njihov. Znaš, to tako doživljava. Kako si prolazio kroz trudnoću, jesi prisustvovao porođaju, si pomagao supruzi? Jesam, da. Kristina i ti ste već dugo zajedno. Da, Kristina i ja smo bukvalno odrasli zajedno. Od moje 18. godine, kako smo se upoznali, evo sada par godina više imamo. Da. Nekako i ona je isto apsolutno deo porodice. Ona je posle studija u Nemačkoj da se preselila za Pariz i ovde isto završila specijalizaciju. Sviramo zajedno, putujemo zajedno, živimo zajedno, delimo život i to nekako se sve su se te kockice složile i sklopile i da je lepo nam je, mislim. Jesi od onih muškaraca što su hteli da padnu u nesvest na porođaju? Ne. Stvarno? Bio si hrabar? Pa meni zaista ništa tako jako nisam doživeo kao porođaj i kao da, kako sam imao sada, ja se uvek vraćam na tu priču, ali to su za mene nekako smrt i odlazak sa ovog sveta. Ima apsolutno istu jačinu kao i život. To je meni taj neki proces. A kako sam uglavnom imao, nažalost, prilike da prisustvujem ovom drugom, ovo nekako mi je dalo apsolutnu težinu i radost i to je zaista magično da se vidi kakav je ceo taj proces, naravno. Mislim da Kristini kao i svim ženama to je jako teško bilo, ali sa druge strane isto ništa lepše nego... Kad ugledaš svoju bebu, Pa jese, kad ugledaš svoju bebu i kada vidiš novi život. Jesi od onih očeva što kažu vidi ista ja, liči čerka na mene? Pa volim to da kažem. Da, dobro. Ali više uživam kada to drugi kažu. Pa da li Danica liči na tebe? Pa pomešala se. Nekada liči, nekada više liči na Kristinu, nekada liči na Tometa, na Ujaka, nekad na moju Danicu, da sestru isto. I menja se, zaista se, ovaj period je potpuno lud, od kad se rodila, evo sad druga godina, i promenila se zaista i fizički, a i sada nekako sve prikuplja, sve je interesantno, priča i na makedonskom, i na srpskom, i na francuskom. Da, to Kristina je makedonka, jeste, da. Tako da, eto, ima lepih momenata i radosti. Ona, po čemu se ona razlikuje od dvogodišnjakinja, od svojih vršnjakinja širom svete, što je sa samo 4 meseca počela da odlazi na koncerte klasične muzike, kad mama i tata sviraju? Da, ona se rodila u decembru. Mi smo prvu turneju imali početkom februara u Nemačkoj. Imamo te fotografije i mnogi su mislili da nismo pametni da to radimo, ali sa druge strane nekako se setio moje mame koja je govorila živi ste, znači treba da se živi. I bili smo u fazonu, pa mislim, imam utisak da mnogi ljudi kada se beba rodi doživljavaju kao neku vrstu hendikepa. Na kraju tako ispadne da ne mogu niti da nastave život, niti bilo šta. Mi smo imali veliku pomoć i Kristinina rođaka i moja isto porodica i Kristinina mama je isto tu bila. U početku i putovali su sa nama, ali nismo hteli da budemo bez bebe na turneji, da odemo 10 dana bez dace, je bilo nemoguće. Tako da smo svi zajedno. Avionom, hotel,
dojenje, menjanje pelena i ostale stvari i sviranje. Čak je to bilo, sećam se jedne prvog koncerta, to je bilo u tom hale u Dizeldorfu. Stigli smo i Danica je ostala u garderobi i ja bukvalno, apsolutno nikakav pritisak nisam imao u glavi oko koncerta, oko sve. Meni je samo bilo bitno da je njoj bude okej za vreme koncerta, tih dva sata, koliko to traje. I na kraju je super bilo. Ja se usviravao, ona slušala, posle je zaspala, mi svirali i op, idemo dalje. I ona je navikla na to, da promeni ambijent, da spava u jednom hotelu, u jednom krevetu, pa onda na drugo mesto da ode, sve bez problema. Pa da. Da, da. Kako je to divno. Voli da se vrati kući. Svaki put kada se približimo našoj ulici i našoj kući, da uvek krene da vrišti od radosti. Ali voli da dođe i u Srbiju. Voli da dođe u Beograd i Srbiju i baš smo da u decembru sada bili on nekih nedelju dana i putovali i do Niša i videli porodicu i mnogo je lepo stvarno i da meni je uvek drago da mogu da joj pokažem sva ona mesta gde sam ja voleo da idem kao dete i da je vodim na one razne neke ringišpile u Beogradu i tu su isto da mnogi prijatelji koji su dobili decu, tako da se sada imamo i društvo u Beogradu, tako da je stvarno super. Hvala ti što si podelio sa gledaocima to kako izgleda biti tata, jer ja mislim da ljudi imaju predubeđenje da tvoj život izgleda neviđeno glamurozno. Sviraš u Japanu, odeš u kafić koji se zove Nemanja Radulović po tebi, pratite japanski obožavaoci, imaš čak i kumu u Japanu i onda se posle vratiš u neku hotelsku sobu nekog hotela sa 5 zvezdica i pripremiš za sledeći koncert. Niko nije pomislio, a onda se vratiš u hotelsku sobu, menjaš pelene i uživaš u najlepšoj radosti koja ti se dogodila. Pa da, pa ništa lepše, mislim, to zaista svakome poželim da postane roditelj ili da imaju takvu vrstu ljubavi koju mogu da podele sa nekim. Zato što... Mislim, sve je lepo i svirati, i muzika, i to mene zaista ispunjava i to doživljam kao kiseonik. Ne mogu jednostavno bez muzike, da li svirao ili slušao, to je uvek prisutno. Ali, sa druge strane, ima toliko dobrih stvari u ovom životu koje čovjek treba da proba i da doživi. Kad se vratiš kući, da li daca kaže papa ili kaže tata? Ne, kaže tata. Tata onako baš. I to zna se. Deluje mi da ti ta titula baš prija. Opa, volim. Idemo sad polako da se odmoriš. Večeras je velika premijera. Imaćemo priliku da vidimo i tvoju sestru Jelisavetu, koju to nisam videla svih ovih godina, jel? Da je snimimo, ali imaćemo priliku da upoznamo i Kristinu. Baš se radujem, a mislim da će svi koji te vole se radovati tvoje sreće. No, hvala puno.
čestitke za film, bio je divan. Hvala puno. Ali ovde je u stvari pravi kritičar, Jelisaveta, Nemanjina sestra, za koju kažu da je uvek u životu umela da kaže tačno šta misli. Kakav je film, Jelisaveta? Film je sjajan. Nešto je moj brat! Nije, a ne govorim prvo o mom bratu, govorim o ekipi. Ne, ali ona sad tako ima tremu, ja to tako osjećam sad, zato što treba da vidim da ne može da diše. Stvarno. Prošli put si bila gost u ovoj emisiji pre 10 godina. Dakle, možeš da budeš opuštena. Nije da je odličan film zbog tvojeg brata, nego zbog tvoje snahe, a njegove supruge Kristina. Hvala što si pristala da se slikaš. Ovo je stvarno retka privilegija koju ja imam večeras. I drago mi je što će gledalci imati priliku da upoznaju porodicu Nemanjinu i sve one koji stoje iza. U ovom filmu bukvalno iza, jer te ima u dva kadra. A kako je u životu? Pa u životu mislim da stojimo jedno pored drugog i podržavamo jednu drugu. Ta vrsta porodice koju vi imate je ona porodica koja se retko sreće. Gde se svi jako vole, jako se drži do toga da porodica pomaže jednu drugima. Dođite sutra. Dobro. Kako zapravo takva porodica opstaje? Mislim da je to najbitnija podrška svima nama, svako na neki svoj način učestvuje u tom zajedničkom životu. I to je neka bitna baza, u stvari, za svakog od nas. Znači, svi smo zajedno, svako ima u isto vreme svoju slobodu da jednostavno radi, da svoje neko iskustvo gradi i da se opet vrati nekoj bazi koja je solidna i koja je uvek ga dobro došlo, očekuje. Tako da, na svoj način da pridonese porodici, uopšte zajednici. Ljudi su mnogo komentarisali priču zapravo o Nemanjinom odrastanju i toj proceni vaše porodice da je bilo teško školovati u Francuskoj tri buduća muzičara i da ste se vaša sestra Danica i ti sa roditeljima zapravo dogovorili da ćete vi da odustanete na određen način u tom trenutku od muzičke karijere i da se zaposlite. Šta je to što si ti radila u tom trenutku? Ja sam gradila svoje lično iskustvo. Dobro. Jesmo odrasli u tom muzičkom nekom svetu i učenju, ali je mene dolazak u Francusku, uspio i sad da probam i neke druge stvari, tako da sam probala jednostavno tako tih nekih sitnih poslića, ne znam, prodavačice u restoranu nekom ili kao vodič na kraju, turistički vodič kroz Pariz. Neko svoje lično iskustvo sam gradila. Mislim da je Danica istu tu potrebu imala u nekom trenutku svog života. Nemanja je definitivno rođen da živi za muziku, uz muziku i da jednostavno da stvara i da daje sebe kroz to. Mi smo na neki drugi način možda efikasnije bile i davale od sebe radeći neke druge stvari uz muziku. Ali ta vrsta podrške koju ste davali jedni drugima zapravo govori o toj neizmernoj ljubavi, gde se ništa ne kalkuliše, nego se samo daje, nekako je sve u plusu. Upravo tako, nema sad proračunati nekog ponašanja. Mislim da se svako jednostavno po intuiciji vodio, po svojoj intuiciji i možda se to verovatno i zove ljubav i razumevanje i podrška. Mislim da je bitna definitivno ta sloboda i da svako nađe sebe u nečemu da bi bio dobar i za druge. I mislim, ja sam zahvala stvarno našim roditeljima što su nam to omogućili. Nije žrtva, to je jednostavno način neke života i podrške. Kako se Kristina uklopila u tu muzičku porodicu puno ljubavi? Pa vrlo lako, zato što od samog početka teta Ljilja i čika Ninko, uopšte cijela porodica Radulović su me dočekali kao bukvalno svoje dete. Tako da uopšte nije bilo niti teško, niti sad nešto da bude strano. Prosto je bilo apsolutno prirodno, tako da nisam osetila neki period prilagođavanja niti ičeg drugog, prosto kao da sam od uvek bila tu sa njima. A posle se ispostavilo da na neki način nijesam, zato što smo videli da
imali neke zajedničke prijatelje, a da to nismo znali u stvari ranije. Kristina, govoriš perfektno srpski. A, hvala puno. Jako si... Ove komplimenti mi izuzetno puno znači. Ja znam da Nemanja uvijek ima neke opaske na to. Tako je. Nije, nisi samo šalim. Da, pogotovo kad sam pod, da kažemo, tremom, uvijek pogrešim neki padež ili akcenat. Ali dobro, za sada je dobro. Mislim. Ali to nije nikakav problem, pošto si se udela za Nišliju, zna se koliko padeža ima u Nišu. Moram da čuvam ovu stranu tvoje sabudnje. Nišli je napred. Mislim da vam u porodici raste još jedan mali kritičar. Za sada ima 2 godine, ali Danica kad poraste, ona će i mami i tati govoriti kakve su bili na sceni. Pa vidjet ćemo, da. Za sada voli muziku i... I to je super. Prati nas isto na turnejama, na koncertima i uživa, isto traži isto da svira. Isprobala je skoro sve instrumente sa svojih 2 godina. Mm-hmm. Tako da vidjet ćemo, radit će šta god voli. No, bitno da je dete sretno. Apsolutno. Mislim, to je... Da li, ja bih voleo samo da može da razume muziku, zato što znam koliko je muzika meni pomogla u mnogim nekim situacijama. I samo zbog toga bih voleo da može da razume muziku. A da li će se baviti muzikom ili će raditi nešto sasvim drugo, to će biti njen izbor. Za 10 godina u emisiji čućemo kako se stvari razvijaju. Na koliko je koncerta već bila Danica? Pa bila je na puno koncerata, najmanje 20-ak sigurno, ako ne i više. A prva turneja na kojoj ste je vodili je bila kada? Prva turneja je bila sa njenih 2,5 mjeseca u Njemačkoj na minus 13 stepeni. I sjećam se da smo bili potpuno zbunjeni jer nismo znali koliko dovoljno toga treba da ponesemo. Znači, pored skafandera, jorgana, za bebu, za kolica, onaj zaštitni sloj i najlon. I najlon, da. Da, tako da je bilo ono interesantno, ali posle smo se toliko puno uhodili da je, mislim, išla je svuda sa nama. Znači, prvo je bila ta turneja po Njemačkoj, od severnog dela do Düsseldorfa i dalje, pa je bila Estonija, Danska, gdje smo svuda išli, ne znam, bila je čak i u Dominikanskoj republici, tako da već sa svojih 2 godina ima pola pasoš puna. Pun, da. A kad vi ne možete, tu je tetka da uskoči? Da. A tu je i Mimi, koja je bila skoro beba kad smo mi razgovarali pre 10 godina. Sad je ona tinejdžerka od 13 godina i u ovom trenutku ona čuva Danicu. Da, tako je, da. Eto, lepo se slažu, jako su vezane i jednostavno opet se vraćamo na porodičnu podršku. Jednostavno je tu nekako prirodno, spontano i bez ikakvih obaveza. Znači, svako utreći u plan kada je neophodno. Toku današnjeg dana sam razgovarala sa Nemanjom i rekla kako zapravo naš susret pre 10 godina, nikad se nismo vidjeli pre toga, meni bio nešto od najvećih izazova i najtežih iskustava u novinarstvu, zato što se dogodio u trenutku kad je vama bilo najteže. Prolazili ste svi kroz težak period, a čini mi se da evo ovo o čemu sada pričamo su sve lepe vesti i želim vam da u narednih 10 godina, dok ne budemo radili sljedeći intervju, sve što se bude nizalo bude samo lepo i puno sreće. Hvala puno. Znaš kako je, u najtežim periodima ima najlepših momenata i u najlepšim ima jako teških isto momenata. Tako da je to sve deo života i mislim da baš zato što smo svi nekako jedni prihvatili drugi kakvi smo i kako su se naše energije sklopile i kako se sklapaju i kako se nekada i ne sklapaju, ali to je, jednostavno smo prihvatili da je to deo života i da je to naša životna priča i lepo nam je u njoj. I to je to. A mi isto tebi i tvojoj porodici i svim gledocima želimo sve najlepše. Pa se vidimo za 10 godina kada budemo još lepši. Nije čudo što se ovaj film zove Jedinstveni. Želim da ostanete jedinstveni i da širite sve to tako lepo oko sebe. Hvala. Hvala puno.